reči me pevaju dok zatvaram usta. Pokušavaju da se otrhnu od neprobuđenih misli. Ukočenost u meni zanemela. Nisam se dovoljno predala svojim iskonskim snovima. Ako je potrebno da suze natope papir, neka ga poplavi. Ja više nisam ničije ćebe za plakanje. Onog trenutka, kada zaboravim da postojim, doći će vitez da me odnese. Postoji dan kada ništa ne funkcioniše i veče koje ne zaodevaju boje. Nisam našla mir ni u sopstvenim rečima. Pričaju me kao kafanske ulice. Žurno izlaze iz mene i tiskaju se jedna od drugu, ne nalazeći vreme da se organizuju i otpetljaju uspomene. Ne čujem korake drugi. Telefon ćuti i podsjeća da sam sama dok ne zazvone prave reči kroz mene.